priključuje se i Ščekić, centar, šut na Jovića, dobar prijem, Jović, Jović, gde će lopta pored gola, loše zahvat je ovoga puta, loptu Nemanja Jović, druga velika prilika za njega na ovoj utakmici. Filip Stevanović je bio strelac u onom prethodnom stadionu u Humskoj, ponovo jedan Partizanov mladinac mogao da se proslavi u večitom derbiju i dalje ima vremena za to, ali je već propustio dve jako, jako dobre šanse. Ovo je najbolji ugao, pronašao je prostor, telo, čini mi se, lopta je pobegla od tela da nije mogao da je zahvati na pravi način.